Što je to? Kako je lijepo. Ja sam sretan. Uhvatit ću te. Uhvatit ću te. I plivat ćemo. I vila je gotova. More proći sina, nema! Avantura života vraća se na veliko platno. Ej, špajac! Da se što? Bez rignja po habi, baš si uspolirao. U zadivljujućem 3D-u. Patka! To nije patka, to je pelikan! Ekipa, drž se! U pomoć! Šta je, Borko? Ne brini, oni jedu samo planktone, a ne ribe klaun. Tutaj! Evo gle, planktoni. Potraga za Nemom 3D. Uskoro u kinima. Krasno.